Od onog goluba što je dao profi i od crne vjotlove. Nemoj više vacat. Ali se crvena vjotruka čistila, sjaji se. Gdje je odivice crveno? Ovo je šerači. Je li ono bjelobrada ono? Evo. Crvena odivice. Jeste. Ko majku joj jebe? Jeste se promijenila? Znači, ja ne bi nikad rekao da je to ona. Jer ono tiče što je bilo na izvoru. Možda jedemo. Ma komada isto kod da sad hoće se perke i evo. Ima ovo vena zaveljalo, evo je ovo gluci. Ima ovo vena zaveljala skroz. Boje, evi mrku. Ovo mrki golub, mrki golub. Meni ono. Je li u šareno nije... Jel ovo vaza na motor i mrki golub? To je polako. Nije ovo, ne perkaj se golub. Ali ljuljao se. Kasno je bilo. Nije valjda matorova to glupo. Gledajte, ne bi, upati, gledajte. Jedna je dobra sad kakva je bila. Tamo sam ovo. Ovo je dobro, ja imam potrebno. Ovo motor je onaj goluban. Jeste? Ovo je zaveljao i Ovo što jedan je gluče, jedan ti gluče. Jedan mi je jeba gluče, vrta gluče, pa ti žele. Ovo je bilo dobro ovo. Eto dalje što ti ne znam. Ovo su golubce, jel? To! Otkoga ti ja zova crvena? Koja? Ona štrut. To je odbrzo. Odbrzo? To isto makarom. Nije ko te izlažena, nije. A otkoga je on uzeo ili ko njeg izlažena? Jebi, ne znam. Malo je zec, nije najkvalitetniji, nije se preperkala, vjerovatno. Imaš 3 bijele golubce, jel? Ovo je matora, ova mislim. Ili je to ona s onim časom pa ova ovdje u sred. To je matora. Matora.
Ovo je malo mlađe. Ovo je sa šorcom. Ovom lijevo. Dobro bijelo malo. E, tu je ona pirga što Samir viče. Sestra je pirga, ona sad malo što Samir viče. Ona je druga pirga, ona je izbjega ima. Šta je sad Mirza, što uzimat mrke, nije? Ja si izvega ovu glumcu oze. Koju? Ja ovu mrku, to je do pojelice. Ovu mrku. Ode, Ana. Skroz mrku, a? Ona je prošle godine. Kako nije sve ova promijenila glubica, jebo? Kako boja je bila prije jačo? Tu sam ja šarku dao za moju šarku. Evo tu, pa tu sam ja izlegao ti glubicu. Tu šarenu. Bila kapta. Kaj tu sada? Jo, Ribne ulje. Ovo je glupo, to vidiš. To nije se kopalo, Ovo upati je. Je, kad sam se ispekao. Nisu još ni ispekao, nije još ni Velika postava. Nije veliko je završio. ja. Nakon te je bila Mirza u kući radi, koji je ona? Ne znam ja ti. Jes, mater, namelu, ali namelu neće na tebe. Ja, A šta će ono te bježi? Evo isto ovako, gledaj. Pa Omer se naguži, ona skače na Omera. Bio je kvarit. Aha, bijelo zgoda. Evo stručnjaka. Evo, učitelja s njim. Ufa, da ono vas čaka rasto. A tako a nju stavu ruku. Evo, Aj, tu je prst jeste. dupe. To je tu. Čakar. Šta je odsjeda, ništa? Ne, mene prst dupe. Ej, ha? Znači ne znam se što se hvata. Ne ovdje, koga nagni. Ej, nema toga ništa onda. Ne, tu naginjanje. Treba biti otvoreno naginjanje. Treba biti otvoreno naginjanje. O šumar, ne. O kvalitetno. Ti ne bi ga leo zlogu. Ova mala je sestra sad. Meni samo se svide i golboja zapalimo. Ono samo kod sebe puši. Ja sam. Ja. Kako je ovo od glubica, ova bjeloglava? Koja? Evo ovo, dok. Što jedi? Ova. Ja. Prošle godine do žena. Otkud ovo? Delići zna se na... Ne znaš i Da, sad. goluba što ima ovaj Još krug. nešto. Ili brnine ščeši. Pusti malo koji je zovu. Ne mogu, bre stvari, jedu to. A prodaješ li ti ovi vam golubove? Smije li se pitat koji je pošto i šta? Nije pitaš što se ne smije pitati. Sve ja prvo prodajem. tabletu na Andol idi za srce. E, čekaj, prestanem snimat ovaj da ne Evo ima. vam dolo za srce, ovo. Ima. Šta će za srce? A? Ima ono dok se doje... Kad bude kasno, uđe najde. Šta sad vidim, kako se to dolaženje To je iz drugih, iz drugih glubarnika? A gdje je taj crveni bijelog što ima ferti? Lovu? Jeboj, ne te da. Gdje je golub to? Uj, upari. Umresta je ovaj dok ti se Gdje? Ana, ono je ovo što u čošku. Koliko je para? Ona leže. Umresta je. Pa je vežda.
Nema samo staviti još u njih. Snimaj vam, boj. Imamo ja da privilegiju, jebe ovaj. Snimaj sve uopće. Ovo ćemo pustiti ovo. Napravljam, popljam. Tako je obrisać. Jej, ta niti snakot da je moguća. Šta je sad? Pusti ga na vojsku. Nemoj da ga ja pogledam, ne znam. Ajde kad ste već tu ispipajte ga svi. Gledanje se ne Kaj plaća. ne ništa. Gledanje se A ne koji je plaća. to sad? Delis, ti znaš, ti govori. Od maternog sina. Od Maturovog sin, od kojeg Maturovog? Od bazi. Od tog maturog goluba. Crnog. Od maturog goluba i crvene goluba. Pa ja. To mi je pobjeglo. A što bi lupilo? Možda se pusti onda gledam. Pusti ga ovo. Ko što kaže. Ajde sam je. Gledano 3 godine. Ovo je pastuk. Čiji je broj? Parite, koji su tebe prstena? A je zašto nam je prstena sam? 7-3, znači 7-3. Ha? Molim. Molim. Predrder ga farata, nemoj puštati. Trebao sam dati stručnjak da ga malo. Kako ne, ima. Rikta, dede. Rikto je ba! Nemoj, Se možete legli si. nemoj ran. Ajde, pičko, mati. To vas nije za ruku, to bude. Upati moje. Nisam uhvatio. Gdje ti onaj trobojac matori, ne bijeli oči? Ja ga malo izbliza. Auf nehmen ihn. Neće u njega. Nemoj puštati. Ova, hoće čovjek izbliza. Ajde ovo stavi. Ajmo. Ups. Ne znam, Miran, vode, Miran. Pa naprosto ne znaš. ne znam. Ne moraš ti to držati naprosto, nema treba obuka od malena. Gdje je prst? Gdje treba i on se ne miče. Šta je to na kolu? A ono je bila namazana ulje, vidi se sad. Znam da si tvojeg onotor šta slikao. Sliko ako samo pojedine, nemoj grupu. Nema ne slike kad je grupa. Znati u otvor. A isto kod tvojeg. Ovo je materijalne bijene, jes. Jebe sve. Begi. Krupni.
Ne, drugčije sad snimat zim, znam, nisu. Od augusta stoji unutra. Šta je sad isti sliku? Pa je sjedno makar? Ne. Nismo naoružan, dobro je. Kakve vaše baterije? Vidio sam da ti i ove sa baterije. Koliko je tiče od ovog bjelana? Šta? Možeš šorat? Bijelo. Šorat se moram. Pazi, ti onoga kod vrata njemu rekao sad šovac, evo. Koji? 700 maraka. Crveno. Ovoga prvo. Da je dobra prošao sprem mene, hajde mu. On ima popust, zato što je gazda, privilegije, jes. Ovo je bilo. Kako se 5 udari opet? Oj, ne lupaj, tona je. Ne lupaj, tona je. Sjed se sad, ja. Koliko ti plota za ovog bjelana? 200. Testera? Ne, biće, kažem u tebi. A, jebe ga put. Vožnja ga jebe, vožnja. Kaže, evo mu šteri. Šta bi još uzeo komor? Dobro prljanje je bio, tiše samo. Jel se, za ne mori ovo. Nemoj njega snimati, Galija. Obriš to ljudi. Ne, njega vožnja jebe. Nemoj toga snimati. Znaš ti da sam snimao malo duže vremena, ali nikako da se snima. Kojeg? Ovoga samo jebe u čeka. Hajde sad žeto, sad žeto. Koliko je ovoj golub? 500 eura. $. Pogledajte. Aj, ovo tana ne hovne, pogledajte. I liči na ti pare. Pa on je sličan tim parama. Puno liči. Sad snimiš ono do 350 pa napravi poređenje. Ne, Uzmeš 500 eura u ruke, ove lijepe jebi, tako i on. Ovo komod samo. Kad se raspu jebi i ne vodi. Joj, daje šansa na kino sad baciti projektor. Na veliko da se vidi kad sreže. Gdje ćemo, morali su uključiti na televizor.
Mora ali da se snimi na DVD, nema ulaze za video koji se snimi. Ne vidio. Ne treba video, već uključiš kart i nazad i gledaš preko na televizoru. Ne mora, ne. More, jel da bi dali? Mora. More, Buga, pa tu je. Sve mora. Treba otići, ovdje dati vodu u godinu za nekim. Da se ne potroši čovjek, evo je. Treba njega uzeti ovdje da još malo. Raspiljete vode ima tu. To sam u Berlinta. Ono tu je. Eno ima, otkinuo sam iz novina list kad je izišao u novinama da mu ostavimo. Tu je. A tu je dolazio da mu I ovo je sad ono gluče. ti njemu dam. Ovo je svrzaće, se budem sad biti. Tam čovjek. Ima piše tamo tu. Ova tu. Evo, a tu je ta 357. Evo ovako kucevinka je. Još ga malo spusti. Čijona je Malo je odvojen. 240.